Gde Piroćanci putuju ovog leta? Prethodnih godina po tradiciji je Grčka najomiljenija destinacija. Recite nam šta je ovoga puta u pitanju. Pa isto tako je i ove godine. Grčka je destinacija koja je top broj 1. Posle toga je Bugarska, Turska je nešto malo manje, a boga mi interesovanje za Tunis i Egipat ove godine je dosta nisko. Tako da to su već zemlje koje su imale od ranije, pre godinu, dve dana, već poznate probleme, tako da nažalost još uvek nije taj turizam prema tim zemljama nekako je u zastoju. Što se tiče Piroćanaca koji se odluče da provedu i koji poklone poverenje nama kroz našu delatnost i sa našim partnerima, tur operatorima, Grčka je vrlo povoljna i ove godine, pogotovo u nekom predsezoni. Vi imate faktički smeštaj i prevoz za jednu osobu za nekih 50 evra u početkom sezone. Naravno, ta cena se malo kasnije diže, ali mislim da se može naći za svačiji džep po neka ponuda i tako da uglavnom ljudi odlaze i vraćaju se vrlo zadovoljni. Da li je i u Pirotu udar od 15. jula do 15. avgusta? Pa to je već tradicionalno, tu je negde to od 10. 15. jula pa do 20. avgusta je top sezona, špic sezone, u tom intervalu naši najviše putuju i što je najvažnije, uglavnom vraćaju se zadovoljni.